맞죠? Beo grad, firmom krstić, firmom krstić, upravo se narod sprema. Sve razloge za put ima, samo sečeva da nema, samo sečeva da nema. Joj, joj. Ovo je bilo bravo, stvarno. Ovo je bilo jako dobro. U fulu ovo je bilo, znaš. Utop je ovo bilo. Pa, ovaj čas za hrabro, Saski, na kapu. Ja mislim, Iva, sem što je lepa i može stvarno da bude mis svuda, može da radi lepo i peva u biblioteci. Ali nemoj, molim te da, da se baviš pevanjem. Ne, nije loša. A, vala, ko se danas bavi pevanjem? Ali bolje je to. Ne, ali bolje izgleda od svih onih koji loše pevaju, a peva 80% loše. Publika odlučuje ko danas zna da peva. Nesrećnik sam, nesrećnik sam. Ha ha ha!